Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Ja sam Radoslav i u današnjem video klipu vidjet ćete pripremu za setvu pšenice tanjiračom Landstal BTH 400. To je inače ona tanjirača, mogli ste da vidite u klipu što mi je stigla iz firme Agrocesla i danas ćemo je testirati. Evo vidite, krećem ranom zorom, čim znači svane i noću sam radio, evo sad malo da snimim nešto preko dana. Ustao sam ujutru, vidite hladno je, još je napolju i ovaj mraz. Ne da se nikako, sad neće lepo vreme, vjerovatno će novembar biti topao. Moram da tanjiram, da pripremam za ovu pšenicu, za 2-3 dana se najavljuje neka kiša. Valjda ću uspjeti, vidjet ćete posle snimke kad bude lepo sijalo sunce i to, gdje će biti bolji snimci. Posle prvih par krugova sa ovom Landstal tanjiračom mogu vam reći da sam se apsolutno zaljubio u ovu mašinu i rešio sam ovaj klip maltene da vas ništa ne gnjavim, samo da vam puštam kadrove da vidite kako to izgleda i kako ova fenomenalna tanjirača radi. Da biste prebacili iz transportnog u radni položaj potrebne su vam dve utičnice, to jest jedan par izvoda hidraulike i kao što možete vidjeti ima 4 ova moćna klipa koji to vrlo brzo rastavljaju. Inače sam zaboravio da kažem, postoji mogućnost isto da se ubaci klipovi nazad pomoću kojih se šteluje dubina, da ne mora navojna šipka. Inače Landstal je poljski proizvođač, znači fabrika je u Poljskoj. Bave se uglavnom mašinama i mehanizacijom za obradu zemljišta. Koliko sam gledao po YouTube-u i po internetu, njihove mašine su sve masivne, jake. Verovatno je na tome neki njihov fokus. Uglavnom stavljaju vrhunske komponente, proverena rešenja. Tanjirača ima ukupno 32 diska, oni se više, zakošenost se ne može menjati, to je tako namešteno, taj je ugao i tako mora da stalno radi. Nazad naravno ima ovaj prstenasti valjak koji pomaže da se bolje isitni zemlja. Ima ovdje sa strane ove zaštitu da ne leti daleko zemlja ako je baca ova zadnji disk ako baca, znači sve je to klasika. Inače, šta je zanimljivo za ove tanjirače? Sve ove nošene tanjirače imaju problem kada je vlažno jako zemljište, one jako teško onda rade i guše. Tako da, znači, za njih trebaju uslovi malo bolji za rad, znači suvlje vreme. Ova BTH 400 tanjirača, naravno to znači da je radni zahvat 4 metra, težina, ja sam rekao da je 2650 kg, po mom merenju u katalogu piše da je 2500 kg, neki učinak je od 2,5 do 4 hektara, koliko sam ja shvatio, na sat i uglavnom od 100 do 150 konjskih snaga je potrebna snaga da bi se ova tanjirača vukla, iako ja mislim da nema šanse traktor od 100 konja uopšte to da podigne. Morao bi da se stavi napred, ne znam, 1000 kila tegova. Inače, maksimalna radna dubina ove Landstal tanjirače je nekih 14 cm, tako da ona nije za duboke pripreme, ona je više kao one nekada finišerke tanjirače što su bile. Tanjirača je inače teška 2650 kg. Šta je još zanimljivo? Znači normalno ima ovo kačenje u 3 tačke, ali može i nazad da se kači. Znači postoji mogućnost
da se kači ovdje nazad oni veliki točkovi, ako ste nekada vidjeli navoz, a može i čak postoji mogućnost da se kači neka mašina, sejalica ili tako nešto. Tako da sam i to negdje video na internetu. Evo da vidite, sad ćemo da isprobamo tanjirač u jednoj poluparlogu u ovoj kukuruzovini. Pogledajte vi šta je tu, tu ne vidi se zemlje uopšte. Pogledajte kako ova tanjirača fantastično radi. Za prvi prohod u ovim uslovima ovo je fenomenalno. S obzirom da je malo i vlažnije, baš sam se iznenadio, odlično radi. Na gledanju ovog klipa, nadam se da se svideo. Ostavljajte lajkove, komentare, delite moje video snimke. Ako do sada niste zapratili moj kanal, zapratite. Ako ste zapratili, kliknite na zvonce da dobijate obaveštenja kad izađu moji novi video, pošto mi se neki žale kako ne možda ne dobijaju obaveštenje, uopšte ne znaju da je izašao video. Znači kliknite na zvonce, ništa vas ne košta. To bi bilo to, vidimo se u sljedećem klipu, pozdrav!